Svi koji žive u Beogradu ili su boravili u prestonici barem par dana upoznati su sa tim koliko je teško naći parking u pojedinim delovima grada. Vozači se na različite načine dovijaju kako bi obezbedili prostor za svoja vozila. Jedan komšija, Aleksandre Prijović, optužio je pevačicu da navodno stolicom čuva parking ispred kuće. Taj komšija je uslikao prizor na ulici i poslao je fotografiju jednoj viralnoj stranici na Instagramu koja prati dešavanja u Beogradu. Takođe, komšija je optužio Aleksandrino obezbeđenje da se navodno meša ukoliko neko pokuša da pomeri stolicu sa ulice. Ovako, naša poznata pevačica Aleksandra Prijović čuva mesto. Iako nije kupila, ako pomerite, izađe obezbeđenje da vas vređa, tvrdi Aleksandrin komšija. Pevačica se još uvijek nije oglašavala povodom ove teme kako bi demantovala ili potvrdila ove optužbe. Inače, Aleksandra Prijović ima pune ruke posla u posljednjih par meseci, ali i u narednom periodu. Zakazala je nekoliko velikih nastupa koji će je doneti nekoliko stotina hiljada evra. Aleksandra je postigla neverovatan uspeh na regionalnoj turneji od istoka do zapada, na kojoj je ukupno zaradila čak 2 miliona evra. Prija se već navikla da drži velike koncerte na kojima obično zaradi po 40.000 evra. Zakazala je 8 velikih nastupa, pa će tako ukupno inkasirati 320.000 evra, pričao je estradni menadžer za list Informer. Aleksandra Prijović ne štedi kada je styling u pitanju. Jedna od njenih odevnih kombinacija na koncertu bila je provokativna. Kratka haljina sa srebrnim nitima i resama poznatog svetskog brenda, a za ovaj komad odeće pevačica je izdvojila 2130 evra, odnosno 251.340 dinara. Ali to nije sve. Plava haljina na jedno rame sa dubokim šlicem koštala ju je nešto više. Za ovu haljinu iskeširala je 2422 evra, odnosno 285.796 dinara, što će reći da je pevačica za samo jednu noć dala preko 500.000 dinara samo za styling.